Ja se zovem Danilo Milošev, ali tako piše samo u mojoj ličnoj karti, a ljudi me više znaju kao Vostok ili za prijatelja mediokriteta, to su dakle moji pseudonimi. A filmom sam, uslovno rečeno film, ako je to film što ja radim uopšte, počeo sam da se bavim s jednom kršinom VHS kamere za koju sam imao dovoljno novca da je kupim 1998. godine. Imao sam mnogo zanimljivih ljudi u mom gradu, Vršcu, gdje inače živim. I želeo sam da zabeležim jasno njihove likove i oni su tu puno improvizovali. Dakle, nisam imao ideje da pravim nekakve filmove za kritičare ili nekakve dobro montirane, nego želeo sam jasno gomilu zanimljivih likova koje sam vidio da nekako prikažem drugim ljudima. To je bio moj cilj i ništa više od toga. Drugovi i drugarice, ovo je moj ljubimac Meda zvani Pedala. Ajde, mahni pedalom drugovima i drugaricama. Ja volim da se šalim sa mojim dragim pedalom, s mojim Medom. Ja budem dim, duvam njemu u lice, a on plače. A je to smešno? Drugovi i drugarice, čitav svet se zaverio protiv naše drage domovine, Bollywooda. Oni nas zavide što mi smo posljednja zemlja socijalizma i nosimo s ponosom steg, crveni steg socijalizma. Zbog toga oni žele da nas unište, da unište duh našeg socijalizma. Drugovi i drugarice, ja znam da vi sa strepnjom iščekujete bombardovanje zapadnih zlikovaca koji su se ustrelili na našu dragu domovinu, socijalističku Bollywood. Ali ja vam preporučujem da pre nego što krenete u vaša skloništa, da se snabe, naše rukovodstvo mudro je izradilo genijalni plan. I preporučio bih vam da ponesete u skloništa svoja ovo piće i ovu literaturu koje ćete krepiti naš socijalistički duh da istraje u borbi protiv zapadnih plaćenika i zaverenika koji žele da unište naš dragi Bollywood. Živeli! Dragi drugovi i drugarice, živeli! Drugovi i drugarice, ako u ovoj vašoj panici zabuni s kojim sluša ostanete bez ove dve svete stvari, onda to možete da rešite na jedan sasvim dobar način. Evo ja ću vam pokazati kako to radi. Zapalim ovaj joint i prekucim situaciju. Važno da naš revolucionarni duh ostane živ i čitav.
Bombardovanje Bollywooda je film koji je nastao u prvoj noći bombardovanja, dakle 24.3.1999. Dakle, moj otac je počeo da pušta brkove mjesec dana pre toga, ali ja nisam znao zašto je puštao brkove. On je imao tada 70 godina. I onda je objasnio, par dana preko čeka rata, da on želi da ja snimam film o Staljinu, da će on kao da nešto se šali na račun Staljina, ali ja zaista nisam imao pojma o tome zašto on pušta brkove. I onda smo tada snimao film i onda je počelo bombardovanje te večeri, bili smo veoma raspoloženi, pa smo se poduhvatili flaši sa lozom, pa smo se raspoložili i snimili film koji nema montaže, montaže u kameri, postoji 6 kadrova koji se nižu jedan za drugim i tako, u nekim kadrovima ima, u nekima nema, tako, mislim, bilo je prilično rasulo, ali na kraju smo bili barem, ko god je gledao, mislim da je umirao od smeha. Pa, moji planovi su, već neko vreme nisam snimao filmove, ali skupit ću 10 maraka da kupim VHS traku i da nastavim sa svojim visoko tehnološki potkovanim radovima. Jednostavno, sad ću snimati jedan spot za grupu koja se zove Techno Wood, u kojoj sviraju moj otac i moj brat koji živi u Holandiji, a koja je parodija na techno muziku, parodija na sve živo. Snimat ćemo spot u kojoj će moj otac da drži reket marke Karpati, ruski, trash reket, a brat će da čita časopis Pan Erotika, to je to. Znači neka parodija na sve živo. Jesi zadovoljni, ne znam?